ovaj naš zajednički projekat ili izraz, kako sam rekao malo pre, naše ljubavi prema deci i pokušaj da ih vaspitavamo da prave odnos prema sredini u kojoj živi, očigledno da dobija u praksi ono što smo želeli. Ispada da je tako, ako ovo uradimo ove godine i ako stvar pokrenemo toliko koliko evo bar vidimo na terenu, pa nastavimo i naredne godine, onda će verovatno rezultati biti sigurno i bolji, a ostavit ćemo prostora da akcije radimo i naredne godine, to bude sve bolje i bolje. Možda je potrebno da za narednu godinu mi dogovorimo sa školama u okviru ove akcije i bilo koje druge, da stavimo kroz naš program određen iznos sredstava da pomognemo uređenju školskih dvorišta, jer tu treba dosta rada. Evo ovde vidimo da je potrebno dosta toga. Mi smo dali u ovom trenutku to što smo zamislili i što u ovom trenutku možemo, ali treba još dosta ulagati i verujem da ćemo mi naredne godine odvojiti jedan dobar iznos para za uređenje školskih dvorišta. Naš cilj, naš zajednički cilj i našeg radija i komunalce i deponije da se ova akcija širi, da svakim mesecom, svakom godinom se uključi što više ljudi. Ovoga puta smo uključili dve škole, jednu iz Tijabar i jednu iz Pazara, tamo na jesen ćemo možda drugačije ili Bože zdravlje iduće proleće, ali želja je da Pirot bude kako smo stavili na onoj zastavi koja će se danas uručivati, zeleni grad. To je cilj i to je ideja. Mi smo pokretači nečeg, eto, prvo vi kao inicijatori, medijski sponzori i inicijatori, pokretači cele ove akcije, mi smo se uključili se deponija i bilo bi dobro da eto to natera još neke druge ljude da se uključe pored škola i vrtića, da ta akcija bude što masovnija, da bi rezultati bili što veći. Ja sam razmišljao da naredne godine to ne bude, naredne godine će takođe biti dan zaštite životne sredine, a da mi proglasimo nedelju životne sredine, pa da nedelju dana nešto radimo. Mesec životne sredine, pa da nam život bude. Tako je, pa da posle idemo na mesec životne sredine, da tu akciju i vremenski širimo, da bi i više uradili, a i da nam više dana to bude u glavama, eto, ekologija, sad je dan, sad je nedelja ekologije, tako da treba to osmisliti još bolje za narednu godinu. Sada smo krenuli, početak težak, ali čini mi se uspešan, a za narednu godinu možemo to proširiti i osmisliti još mnogo bolje i da efekat bude veći, ne samo poruka, nego i da je efekat posla koji radimo, dakle, ono što ćemo uraditi ozelenjavanju, nasređivanju dvorišta, da to bude mnogo, mnogo veće nego li što je ovo.